Pozdrav, lepe moje. Evo još jednog divnog gosta u mojoj ordinaciji. Zadovoljstvo mi je da vam predstavim našu čuvenu glumicu koju svi znate i sigurna sam da je mnogo volite, Daninu Ljeftić. Dobrodošla, Danina. Hvala, bolje se našla. Ja sam voljela da podelimo sa našim pratiocima jednu, da kažem, tvoju priču. Kako ti gledaš na negu, kako je to iz perspektive jedne glumice, šta je to što možda tebe u tvom poslu opterećuje, tvoje lice, pa je, možda moramo raditi nešto zahtevnije. Kako izgleda jedan tvoj onako dan, poslovni? Pa poslovni radni dan znači da imam dosta šminke i da ta šminka nekada stoji po 12-13 sati i da se samo slojevi dodaju jer kako snimaš, radiš, nemaš vremena da to skidaš, nego dosta dodaješ, što mislim da utiče da ti se dosta zatvaraju pore i da ti izvlači neku prirodnu tečnost iz tvoje kože. Tako da ovaj, jedan dan smo... To su teški puderi. Teški su puderi koji moraju da podnose i svetlo i kameru i da se vidi. Dosta je tu ovaj, jače šminke koja nije ona ista šminka koju mi kupujemo u prodavnicama i koju nosimo po ceo dan. Tako da je meni u mom poslu jako bitno da se posle tog radnog dana ta šminka dobro skine. I da se ti slojevi koji su se nanosili, koji su i u neku meru jesu upili, ušli su u kožu, treba mi dosta, ja sama vidim ovaj, kad krenem to da skidam. Sama skidaš uvek? Sama uvek skidam zato što nekako mi kao žene najbolje imaš osjećaj. Kao što se nekada i sama bolje šminkaš, sama imaš osjećaj koliko si očistio i koliko ti na nekim mestima ostane više ili manje šminke. Nekada je potrebno baš dosta toga da se ta šminka skine u smislu i vlažne maramice za šminku, pa onda neka micelarna voda, pa ja volim da se umijem posle toga i da koristim čak i neke preparate kao sapune za kožu, kao nešto što ima penu ili neko mleko, da eto to malo hidrira posle sve te šminke. Koliko traje to snimanje i takva teška šminka na licu? Zavisi, nekada po 12 sati, nekada 7, 8, 10 dana za redom si ti po 12 sati dnevno pod tom šminkom. Pozorišne predstave isto znači mnogo teža šminka, to isto sam primetila da utiče oko očiju. Jer su to jače senke, jer je to scena i publika je daleko i poslednji red mora da vidi to oko. Da. Što znači da se tu dosta jače nanosi šminke i onda imam osjećaj da posle toga mi je jako bitno da se to temeljno i dobro skine i da se koža posle toga nekako hidrira. Hidrira. Ti imaš osjećaj neke suvoće posle toga? Jeste, jer je mnogo teška ta šminka i mnogo radimo i mnogo utiče isto i uslovi vremenski i vrućina i hladnoće i sve to, tako da jaka šminka, ja mislim da je ovaj... opasna za kožu i da mora da postoji nešto kao i neki ljudi kao što si ti koji nam pomažu posle da se izborimo sa svim tim. Misliš da nije dovoljna samo kućna nega u toj varijanti i da kažem eto u tvojim nekim godinama sada? Da li smatraš da jedna žena tvojih godina već treba da krene sa nekim malo jačim intervencijama? Ja mislim da da. Pogotovo u mom poslu i zato što se često slikam i snimam i stalno sam izložena i publika dosta ima kontakta i sada su ove Instagram i slike. Ja mislim da je jako bitno uvek bilo ženama kako izgledaju, ali neka ta lična nega fizičkog izgleda i kože mnogo znači u mom poslu, pogotovo meni, ja mislim i mnogim mojim drugaricama. Je jako bitno kako izgledaš i želimo sve da izgledamo sveže. Sad, koliko koja godina ima, koja godina ima, to nekada jeste i stvar genetike, ali nam treba malo pomoći, ja mislim. Kao i što se farbamo i šminkamo i... Sigurno, da. Sigurno. Meni nekada bude žao što pojedine mlade žene imaju neki odnos prema nama lekarima estetske medicine bojažljiv. U smislu da se plaše da to ne bude nekog pretjerivanja. Posebno javne ličnosti poput tebe koja vodiš računa i tvog posla. Jeste jedna glumica koja uvek treba da bude ista i ljudi očekuju od tebe da si ista, ne da sad odiš neki veliki musnama, radovicama. I da se to lice kreće, da nije zamrznuto, da nije ništa zategnuto, da ipak ja imam neki izraz, to mi je jako bitno. Jesi se ti bojala kad si došla kod mene da to ne izgleda nešto tako ili nisi? Pa mislim, u suštini imaš neki strah, neko ti sad radi sa licem koji je
meni jako bitan za moju profesiju, ali imala sam poverenje i jako mi je lep razgovor što to vam bio uvodan, gde sam ja objasnila šta ja zapravo želim, a to je neka svežina, to je da izgledam kao da sam spavala 13-14 sati i probudila se sveža, hidrirana i to je ono što želim. Možda se žene brinu kad nisu sigurne šta žele i onda možda je ta odgovornost prebacivanja na nekog drugog u lepšem je napraviti nešto strah, ali kada imaš poverenja i kada sam ja imala, kao što sam sa tobom imala razgovor gde ti meni objasniš koji su sve tretmani mogući, a ja tebi kažem šta je meni potrebno i koji je cilj, šta ja želim da postignem, onda je nekako opuštenije. Što je najvažnije u cijeloj priči. Yes. Kad je reč o glumicama, posebno treba voditi računa o injektovanju botulinskog toksina, odnosno botoksa. Botoks je sada preparat koji neće blokirati mimiku potpuno. To je botulinski toksin tipa A koji će samo dovesti do opuštanja mišića mimike. I kod glumica gde je stvarno to jako naglašeno i koje su, ajde da kažem, i u nekim zrelim godinama, pa se već vide bore između obrva i na čelu, koje su sada već i ružne, onda to moramo raditi. I nećemo mimiku blokirati, samo ćemo ublažiti bore. Međutim, kod glumica koje su ovako mlađe, poput Danine, ja to ne bih radila, svakako, zato što nema potrebe, njoj se i ne naziru bore u gornjoj trećini lica, a opet botoks bi joj smetao za taj njen aktivan izraz i dinamiku lica koji svakako svi vole da vide na njoj kao glumici. Ali ono što je sigurno jeste da je ta svežina neophodna i da lice mora da blista na ekranu, na fotografiji svuda i da odaješ utisak jednog zdravog tela i lica. Hidriranog, da. I onda je i taj... Što možda nije prirodno slučaj, zato nam je i potrebna pomoć. Vrlo često nije. Tako, u današnje vreme je jako teško naspavati se i hidrirati i biti odmoran i svež. Da, i uvek spreman za nastup i za snimanje. I tako da je i tu izbor upravo to, znači raditi na kvalitetu kože, raditi biorevitalizacije lica, raditi na jačanju i na jednoj prevenciji u krajnjoj liniji starenja, koja je jako važna. Kako si ti osjećala posle naših terapica? Pa, baš sam ti pričala malo pre da su komentari bili dosta pozitivni. Ja sam se osjećala lepo, ali nekako kad čuješ od tebi bliskih ljudi da izgledaš sveže, odmorno, da izgledaš kao da si se naspavao, kao da si se sunčao malo manje, znači da nije ti toliko isušena koža. Jako lepi komentari. Ja sam se lično gledala i videla sam da je tačno ono urađeno što mi je falilo, odmor, hidratacija neka i jednostavno taj neki sjaj koji nestaje verovatno sa umorom i godinama i ne znam, to valjda bolje ti znaš kako se to troši ili već kako to lice prihvata sa nekim... E ti nije smetalo u smislu, pošto se mnogi boje od toga, mnoge mlade žene, i zbog poslovnih obaveza svakodnevnih, a radi se o jednoj injekcijnoj proceduri, nisi imala neke... Ne, komentari nisu uopšte nešto si promijenila i izgledaš drugačije. Ne, ali nisi imala neke modrice, nisi imala neke reakcije u smislu otoka. Mogla si normalno da funkcioniš. Sasvim normalno, već posle sat vremena. Da. Da. Lepa. Šta bih poručila ovim mladim ženama? Ja bih poručila da probaju, eto, da jednostavno da pogledaju sebe i da vide šta bi nešto radile, taj neki nedostatak ili nešto što im fali i u dogovoru sa, naravno, sa tobom koja si stručnjak u tome i koja znaš tačnije kako da se nadomeste te neke male sitnice koje nam fali ili koje želimo da popravimo i da probaju, da ne mora to da izgleda onako kako se plašimo ili kao što smo imali priliku da viđamo kod nas, kad se preteruje, kada se ne radi, kada se radi sa merom, žensko samo može da izgleda svežije, lepše, odmornije i jako znači. Ti u razgovoru i sa tvojim koleginicama shvataš da se mnogi neguju na isti način. Ja mislim da je to sad sasvim normalno, da je prirodno i da je poželjno, pogotovo u našem poslu, a i ako se ne baviš, mislim, javnim poslom, bitno je kao što se farbamo i šminkamo i idemo i u teretani, sve ostalo najbitnije je u suštini lice i kako ti izgledaš, jel tako? To je prvo što čovek vidi, tvoje lice, tvoje izraze, mimika, da li si odmoran, naspavan, na licu se dosta toga vidi, tako da ja mislim da je bitno i da ne treba se plašiti ako imaš meru i ako izabereš, naravno, pravu osobu. Koliko znači psihički
to neko ulepšavanje žene, kao što si pomenula, odlazak od frizera. Mi valjda žene sve volimo da nešto uradimo dobro za sebe, da li je to, ne znam, odlazak u shopping ili to sad je neki period, evo, svi pričaju, ne znam, o COVID-19, o nekim, eto, lošim možda situacijama, a opet i dalje se žene neguju, i dalje to, tako da mislim da to psihički valjda mnogo utiče. Pa kako ne, fizički, mislim ono kao što kažu, zdravom telu, zdrav duh, valjda i ako se lepo osjećaš, ako lepo izgledaš spolja, to utiče i na unutra i kako se osjećaš iznutra, ispoljavaš također, tako da jako je bitno da nađeš neki balans taj, ali samopouzdanje, ja mislim da svaka ženska osoba mora da prizna da se bolje osjeća kada lepo izgleda. Kada smo onako apodrapa i opuštene, nismo nekog raspoloženja, ali ti čim se središ, čim izgledaš sebi sveže, lepo, sređeno, to utiče na samopouzdanje i samim tim tvoje okruženje osjeti da si ti pozitivniji, imaš više energije i da si srećniji u životu i to može samo da ima pozitivne. Ti si mnogo lepa žena i uvek glumiš lepe žene, ljudi te doživljavaju i kroz tu lepotu. I mogu misliti koliko tebi znači da izađeš pred kameru i da trebaš da ostaviš utisak jedne lepe, moćne, seksipilne žene i koliko to moraš da imaš u sebi da bi tako nešto odglumila. Jeste, pa mislim to jeste malo teži deo mog posla, da kada se ne osjećam tako treba da pokazuješ, treba da odglumim to i ne osjećamo se sve uvek prelepo i zgodno i ne znam, privlačno u svakom trenutku, a moj posao zahtjeva da ja to pokazujem i da tako to deluje. Tako da postoje neki trikovi koji mi glumci znamo kako to izgleda, iako ne osjećaš baš iznutra. Tako da ja nisam baš merila za to, ali naravno velika je, mislim i veliki je pritisak kada ti neko nudi lepu ženu, ti treba da budeš lepa, jel tako, i sveža, ti ne možeš sad da dođeš na casting, da treba da igraš nekog lepo, a da se vidi da tebe nije stalo do tog fizičkog izgleda, ni malo, i da ne vodiš računa, jel tako. Tako da, pritisak i odgovornost, ali sva sreća pa imamo ljude koji nam pomažu u tome. Naravno, i uvek, vi nama i mi vama. Meni je jako veliko zadovoljstvo što je Danina danas sa nama. Mislim da ste čule kako jedna ovako lepa žena i živi u tom, da kažem, njenom poslovnom svijetu i kako je to sa njenog aspekta doživlje, kako negovati lice i šta je to što jedna žena uvek mora da nosi u sebi da bi bila lepa u potpunosti. Puno vas pozdravimo, hvala ti Danina. Hvala tebi puno. Thank you.